ali spodru evo vino, čekalo je 100 godine, šaše gore živeli. Nek ti rodi žito. Mariolo, posluži goste s vina. Eli su svi posluženi? Domaćine. Dobro, ne smo gluvi u kuću. Srećna slava domaćine. Za šta ste? I malo leba i stare aljine za cigančiki moj. Da ti Bog mnogo krajcara i dukate. Suzme, srećo ciganjska! Takav reč nikad ne beše pomeđu nas i gazdaju. A nekada je ne ništa bilo. Nije od naših gazda, on je od drugih cigani. Ima razni cigani, ima cigani i cigani ima. Da ti nije slava, pa da uzneš nož, pa sve da nas pokolješ ljudski. Pustite me cigani, pustite me, ja ću da ga koljem!